Pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal. Ja sam Branislava Jovanović, a ovo je podcast Svet na leđima žene. I ova priča u stvari jeste tu da nam pokaže i ukaže na neke loše pojave u društvu, a koje se tiču žena. I ideja nije nikakva diskriminacija muškaraca i suprotstavljanje žena i muškaraca, pošto nekako čini se da danas onako vlada u stvari ta neka priča u medijima i da muškarci baš ne vole žene koje se bore za neku rodnu ravnopravnost i uvek pričaju o tome kakva je to rodna ravnopravnost, šta vam to znači i šta vi u stvari hoćete. Kroz ovu emisiju ideja je da sagovornici sa jugoistoka Srbije u stvari govore o svojim iskustvima na temu kako da muškarci i žene i muškarci koračaju jedno pored drugog, a ne da budu suprotstavljeni. U ovoj prvoj emisiji naša tema su mediji, žene i seksizam i kako to sad sve izgleda u ovom medijskom prostoru ovde generalno u Srbiji, ali sa naglaskom na jugoistok Srbije. I jako mi je drago što u ovoj prvoj emisiji imam kao gošće svoje koleginice iz Niša, Tamara Stankov iz Medija Reform Centra. Zdravo i dobrodošla. Zdravo i hvala na pozivu. I tu je Jovana Stojanović iz Južnih vesti. Jovana, zdravo i dobrodošla. Zdravo, hvala mnogo na pozivu. I neizmjerno mi je drago u stvari što ovu prvu emisiju i ovaj prvi serijal podcasta Svet na leđima žene nekako počinjem sa mlađim koleginicama koje su već, pa nema veze što ste mlađe, ali ste dugo godina ovde u medijskom svetu u Nišu prisutne i bavite se nekim ozbiljnim temama i to nisu teme koje se tiču onog kako već sad pričamo o novinarstvu koje ide dizdlaku, nego pričate o nekim temama koje baš ne odgovaraju svakom u javnom prostoru. Seksizam, žene, mediji. Kako vam izgleda ova slika ovde na jugu Srbije? Ko će prvo? Hoćeš ti? Ne, ajde. Dobro, eto, dogovorile smo se. Pa, verujem da je slika u suštini svuda slična kada je u pitanju Srbija. Međutim, pretpostavljam da za mesta van Beograda se možda manje o tome priča i te teme nisu toliko popularne. Poslednjih godina jesu. To se sve polako razvija i više se priča o tome. Što se bude više pričalo o tome, to će se razvijeti. Sad postoje tu dva problema. Jedan je i sam seksizam u medijima, u redakcijama, u medijskim kućama, a drugi je i ono zašto sve mi odgovaramo, a to je izveštavanje o seksizmu, diskriminaciji, o rodnoj ravnopravnosti. Tako da, ono što je važno je da se što više nas uključi za početak, da o tome pričamo. Da, upravo si ovo što si rekla na početku. Mislim, zaista, kad se pomene rodna ravnopravnost, komentari znaju stvarno da budu užasni, recimo, na mrežama. To možemo da vidimo. I to ne od muškaraca, nego od žena. Nekako mi se čak i čini da su žene te koje predvode te... Veći seksisti od muškaraca. Tako je. Ali dobro, kad nadam se da kako više budemo pričali i otvarali te teme, da će se i to menjati. Mislim, naravno, pričat ćemo i kako to izgleda i u samim redakcijama u Nišu, ono što mi znamo iz ličnih iskustava ili iskustava koleginica. Ali definitivno mislim da je malo teže na jugu. Kao i za sve ostale teme i ovde se to nekako... Južne vesti? Pa mi smo ženska redakcija trenutno. Uglavnom smo bili... Ne znam, do sad mi je neki utisak da smo bili onako pola-pola, sad smo dosta ženska redakcija i čini mi se i ovako na terenu da ima dosta žene i novinarki, ali uvek je to dobro da je uvek na terenu super, ima mnogo žena i to je sve lepo, ali ti urednici koji sede u redakcijama uglavnom su muškog pola, eto ja bih nekako volala da se ta slika možda počne da menja, jer... Meni fale, na primjer, muškarci na terenu, stvarno, mislim da je i neki pogled njihov drugačiji, da bi trebalo da ih bude više, ali sa druge strane, naravno, imamo više urednica, evo, Tamara je jedan dobar primjer,
a mislim da bi to bilo dobro ovako, da imamo više urednica i više žena na tim nekim većim pozicijama, da bi to dosta promenilo sliku. Da, u stvari žene prave vesti, da. I to je pokazalo i ono istraživanje koje je rađeno, čini mi se, prošle godine, ko pravi vesti, žene ih prave, ali ih najmanje ima u vestima. Najmanje se priča o ženama, nekako kad god su sagovornici, i kada su ozbiljne teme u pitanju, uvek se zovu muškarci. Jer to, šta to znači? Da nemamo, da ne postoje žene koje su stručne, da ih ima manje ili da možda ne znamo za njih? Pa verovatno ima svega pomalo. To da je novinarstvo čak možda i pretežno ženska profesije je činjenica, zaista nas ima više ovako na terenu kad se vidimo, mislim da istraživanje to pokazuje, ali ono što takođe istraživanje pokazuje da je to najmanje plaćen posao u medijima. Tako da to opet postoji ta neka povezanost koliko je dobro, opet to možda je uzrok nije tako dobar. A što se generalno, šta si pitala, izvini, ovo drugo? Pa, generalno vezano da žene, da, aha, zaista da prave vesti, ali sagovornika, kao sagovornica pa se da, nekako se uvek čini da se u prilozima, u pričama, uvek se nekako češće odlučuju za te muške sagovornike. Ja ne znam zašto je to tako, ali mi se čini da je to iz našeg iskustva, mislim da ljudi nekako iz ne znam kog razloga imaju veće poverenje u muškarce. Recimo kad, eto, u redakcijama gde sam radila rani, kada dođe neki građanin koji ima neki problem i dođem ja da pričam s njim, on kaže, a ne, jel ima tu neki možda kolega sa kojim bih mogao da pričam. Tako da, to ne, a verovatno je to uzročno-posledično, manje žena u prilozima i pričama, automatski ljudi ih manje vide, manje im veruju, kad ih vide onda je to čudno i to je sve nekako uzročno-posledično, a mislim da apsolutno imamo stručnjakinje na razne teme koje mogu da pričaju o najrazličitijim temama i mislim da bi i to moralo da se menje na neki način, makar i veštački. Da kada imamo stručnjakinje i stručnjaka, možda se odlučimo za nju, baš iz tog razloga, da bismo menjali svest ljudi. Da, ali to nekako, ja mislim da mediji treba da utiču zaista na javnost, da se menja mišljenje. Kada govorimo i sad i o tom rodnom senzitivnom govoru, pa svi kažu, pa šta, trener ili trenerica, da li, kako treba reći, stručnjak, stručnjakinja, psiholog, psihološkinja, mislim, i tako dalje, i tako dalje. I dalje, mnogi mediji ne koriste ženski rod kada je reč o zanimanjima. Iako je to sada po zakonu. Da, da. Kakva je situacija, kako je ovo na ti, na primjer, kada radiš tekstove? Da li obraćaš pažnju na taj rodno-senzitivni govor? Da, trudim se stvarno da obraćam pažnju. Meni je to i inače važno, ja, kad me neko oslovi sa vi ste novinar, ja kažem da, novinarka. Meni se često desi da mi je tekst potpisan sa J. Stojanović i oni, bravo za ovog novinara, ovaj novinar je pokidao. I ovaj je super. Pozovi kao, ko ste beše vi sad kad mi čuju glas, aha, vi ste žensko, da, da. Kao zaboravili smo. A što se tiče rodno-senzitivnog jezika, mislim da smo previše to banalizovali i da gledamo to sad kao, eto, sprnju, na primjer, trenerica ili... A da ne obraćamo zaista pažnju na to da se takav jezik... Ja sam ga koristila i ranije, na primjer, za reči koje su postojale, koje, eto, nismo izmislili. Tako da mislim da je to važno, a i mnogo je važno... Ja gledam, na primjer, kad imam neki tekst, ako je više sagovornika, da nemam samo muške sagovornike. Ako je to baš specifično, ja čak znam da i koleginica koja je, kad je, na primjer, u pitanju sport ili neka tema koja je, da kažemo, muška, da mislim da je dobro da se mešaju, da imamo više strana. Neće svako iz istog ugla to da vidi, bez svega zbog toga. Meni je apsolutno isto da mi je sagovornik muško ili žensko. Ja mislim da je svako iz svoje oblasti dobar za to i zovem ga zbog toga što je on... iz neke oblasti meni važan, da će da mi dati neke dobre informacije i objašnjenja, ali mi je to važno da gledam, da nađem ženu, da to bude i žena, da nemamo samo i muška i ženska zanimanja, nego da to pokušamo da promešamo, da podignemo i mi malo. Mislim da smo i mi dosta za to odgovorni, ima i naša odgovornost. Ti si, Jovana, pokrenula jednu temu, potpuno zabranjenu u Nišu, a to je priča o akušerskom nasilju. I kako si nalazila sagovornike za tu temu? Kakve si odgovore dobila? Pa sagovornike, što se tiče nadležnih, sam čekala jedno mesec i po dana, pošto sam tu temu pokrenula pre povratka sa porodiljskog odsustva, sam čitala neke stvari vezano za to, naravno i tokom pripreme za porođaj i razne iskustva sam žena pročitala.
nekako nisam htjela da verujem da je to zaista moguće tako. Ja nemam lično neko mnogo loše i stravično iskustvo koje bi mi sad značilo da ja više ne želim decu i slično, ali mnogo ima takvih primjera i kad sam to čula, to mi je onako bio kraj. Rekla sam, kad se budem vratila, to će da bude neka od prvih tema. I baš se poklopilo da je tad izašao otprilike izveštaj advokatica o akušerskom nasilju gdje se pominje Niš i tako sam krenula. Pozvala sam žene da se jave ili meni lično ili redakciji. Mnogo se žena javilo. Naravno, većina je bila za to samo da ne spominjemo njihovo ime, žele još neki porođaj u Nišu i slično. Uh-huh. A sagovornike iz kliničkog centra sam čekala jedno mjesec i po dana. I na kraju sam ih i dobila, ali mislim jednokratno, mislim da više neću imati sagovornike na tu temu. Nažalost, to je moj utisak. A žao mi je zbog toga zato što moj cilj nije bio niti da nekog prozovem, niti da sad ja označim klinički centar kao, ne znam, da se tamo žene, ne ženama radi, ne znam šta, nego da prinesem to iskustvo zato što je i direktor klinike i direktor kliničkog centra su mi uporno tražili imena da ja prozovem neku sestru, babicu, doktora, a to nije poenta, zato što je tamo situacija takva generalno i mnogo je retko naći nekog, da tako kažem, humanog čovjeka sa empatijom, nekog ko neće žene da tretira kao da su, ne znam, slabe kukavice i ne znam šta i sad došla se tu, ajde, treba da idete kući, mislim, mislim da je generalno loša situacija tamo i da je to nešto na što sam htjela da ukažem i da podignem i njima svest da se to zaista dešava u njihovoj ustanovi, iako to oni verovatno i znaju, ali ne žele da priznaju i da eto, pokušamo da popravimo situaciju. Ja se nadam, mislim, ja neću te teme da... Ali pokrenulo se dosta toga. Da, ja neću od toga da odustanem, sigurno. Uh-huh. Mislim, imam u planu i dalje da se time bavim, zato što, eto, zaslužuju i naša deca, mislim, da. I Tamarina i moja, da imaju neke bolje uslove u tom porodilištu, a i mi, kad se ja budem vratila, kad ona bude otišla tamo, zato što, eto, mislim da žene to zaslužuju, da ne sme da bude tako jednostavno. U stvari i cilj ovoga, kao što sam rekla na početku, cilj čitavog ovog podcasta jeste da ukažemo zaista na neke situacije koje ne bi trebalo da se dešavaju danas u 21. veku u Evropi, u Srbiji. Srbija jeste deo Evrope i tu nema priče, mi onako svi gledamo u taj zapad. Tako. Želimo da budemo kao, da imamo iste uslove kao u tim zapadnim zemljama i tamo nema takvih situacije, bar uglavnom kontakte koje sam ja imala sa ženama koje su se tamo, na primjer, porađale, da li u Americi ili u nekim naprednim zemljama. To je drugačija priča. Potpuno drugačije. Da. Ja bih samo da se, da ne zaboravim, malo pre pričali smo o rodno senzitivnom jeziku, pa eto jedan slučaj iz redakcije od pre 5-6 godina, jedna od redakcije u kojoj sam radila, meni je urednik izrazito, ne mogu da kažem, branio, ali je bio protiv. Nije odobrao. Da, i bio je u pitanju neka priča čak o ženama koje se bave poslovima koji nisu specifični za žene, pa je Na primjer, mašinovođe u ženskom rodu. Da. Eto. Mogli bismo da razmislimo kako bi to zvučalo, ali ovo je čak nešto bilo jednostavnije. Naprimjer, ragbistkinja ili vojnikinja i to. I to je baš došlo do... Tako se ne govori, ali... eto, sada, mislim, to je sada i regulisano zakonom. E sad, da li je to dobro ili nije, to je već neka druga tema, ali se definitivno više priča. I onda stalno ljudi kažu, pa da li mi nismo, to je nekako zvuči rogobatno, mi nismo čuli to do sada. Pa zato što nismo čuli, zato nam zvuči rogobatno. Više puta ponavljena psihološkinja je sada svima postala normalna. Tako da se nadam da će to polako da zaživi. Na kraju svaka žena ima pravo da bira da li je psiholog ili psihološkinja. To ono za što se svi mi zalažemo, zar ne? Da mogu da biram kako želim da me oslovljavaju, to je... To pa je... kao što je sad gospođa, mislim, univerzalna, da više nemamo gospođice i gospođa, ali je, mislim, i ranije moglo, bilo bi malo, meni su ranije pričali gospođica, šta ako sam ja u tom trenutku bila gospođa, to je isto, ja zato ili se kažem, osjećam kao gospođa. Da, tako, ja hoću da budem gospođa, ili žena možda koja je u 50-im razvedena, ona nije više, mislim, ne bi trebalo kao da je gospođica, mislim, to je mnogo bez veze. Tako da mislim da žena treba sama da odlučuje o tome. Da. Da li je novinarka, ja uvek ispravim, kažem novinarka. To je čak, ja mislim, odavno postoje. Da, nema razloga da ne. Taj izraz nije ništa novo, nije ništa smešno i čudno. Da. A jel vam smeta sad što se i suviše, makar muškarci tako komentarišu, mnogo se vi borite za ta vaša prava? Pa mnogo. Kao šta vama fali? Ne samo muškarci, nego generalno i žene. A možda i gore što to rade žene. Meni je gore kad to rade žene.
Da li je ovo, sad kako vi vidite ovu, da li je ovo borba za prevlast, što ja ne bih to tako nikako nazvala, ili je to neka ravnopravnost i nešto što, ako je dato muškarcima, treba da bude dato i ženama. Da se niko ne bori za prava koja mu svakako pripadaju. Apsolutno. Ne znam, ja nekako ravnopravnost, za mene je ravnopravnost to da, recimo, kada ja sutra budem na nekom razgovoru za posao i da to što sam žena ne donese meni neke benefite. Ja samo želim da imam iste mogućnosti kao i neko ko se isto za taj posao prijavio, ali muškarac. Znači, uopšte je nebitan da li sam ja žena ili on muškarac, nego je važno samo da zapravo ti ljudi to ne gledaju, da taj pol ne bude bitan. I da te ne pita poslodavac da li ste planirali trudnoću. Da, a to se, ja ne znam da li postoji žena koja se to nije desilo. Meni se dešavalo i u nekim kompanijama od kojih se stvarno ne očekuje tako nešto. Prosto sam bila zgranuta. Ali da, to je sasvim normalno pitanje, a znam da kolega koji je bio na razgovoru posle mene, koji je isto moje godina, nije dobio to pitanje, baš sam ga pitala. Tako da to stvarno boli, to su strašne stvari. Tako da mi samo želimo da imamo iste mogućnosti, ništa više. Sad, da li možemo to da nazovemo borbom ili kako god, ali mislim da i muškarci treba da se bore sa nama. Za to. I na sreću zaista ih ima puno koji dele ovo mišljenje i koji bi se baš složili sa nama na ovu temu. Tako da nadam se da će ih biti još više i muškaraca i žene. A ta neka, ne da kažem borba, ali odnos prema novinarima, novinarkama u Nišu, da li je bilo nekih situacija koje vam nisu prijale? U kojima možda kolege novinari nisu bili? Pa sigurno. Ja mislim da je generalno nekako devojčice od malena, ne mogu da kažem da smo navikli, ali mi smo konstantno izložene tim možda nekim komentarima, možda nekim komplimentima koje nama ne prijaju, iako neko misli kao pa to je kompliment, što ti to ne, pa ne prija mi, ne od tebe, na kraju kraja. Tako da, i to nekako, mi živimo sa tim. I onda čak i ne obraćamo više pažnju kad nam se to desi, kad budemo starije. Postoji sigurno i mislim da to se dešava na dnevnom nivou sa tim komplimentima ili kada kažem nekim utvaranjima koje potom nisu na mestu ili sa nekim komentarima. I to postoji, to se dešava od strane sagovornika vrlo često. Neretko se dešavaju u redakcijama, sad zavisi kakva je redakcija, tako da baš smo nekako, ne mogu da kažem da smo navikle, ali toga ima, sad ne znam šta ti misliš, ali definitivno. Ja sam 1000 puta do sad čula, ili imate, možda sam to malo prije rekla, ili imate vi nekog urednika, muškog, imala sam urednicu, na primjer, glavnu urednicu, i onda li imate vi urednika, ja kažem imam urednicu, ne pitam je li imate urednika, mislim, kao što nije jasno. Ili ima tu neko muško, da mislim ne treba da se zameni silica, iako trebamo da zamenimo silica, znamo i to, nije problem. Tako da bilo, ili jel možemo na kafu, pa da vam ispričam to. To. A mislim, ne znam da bi pozvali mog kolegu na kafu, da mu ispričaju, ali da, imala sam tako pozive na kafu ili... Jao što sad ste se baš lepo obukli, prošli put niste, sad ćemo valjda bolje da pričamo pošto se bolje obukli. A što ljudi znaju isto to sa lutko, srce, dušo, to je katastrofa. To je toliko neprijatno, šta da kažeš u tom trenutku, osim niti sam ja lutka, niti sam ti srce i došla sam ovdje pričam s tom kao novinarka o bitnim temama. A recimo dešavalo se isto, pitamo nešto važno i onda sagovornik kaže, a koliko imaš ti godina? Pa kakve veze imaju moje godine sa mojim pitanjem? A ti si baš mlada. Da, ne razumeš ti to. Sine, ne razumeš ti to. Tako da plus uz to što smo žene, još ako smo mlađe, to je baš zna da bude naporno. Ali dobro, to borimo se sa tim, učimo i... Ali mislim da je važno da ne ćutimo na to. Da. Zato što je stvarno ćutinje za njih odobravanje, bar meni tako zvuči i onda... Mislim da će to samo da se nastavi tako, da treba i da prenosimo dalje i da pričamo i svojim koleginicama, mlađim, da nikako ne ćute na to, da uvek skrenu pažnju, da nisu lutke, da su došle za nešto. Mislim, čak i da je neka tema koja uopšte nije ozbiljna, nego je neka, ne znam, umetnička tema, koja god.
Znači, nisam lutka, nećemo na kafu, možemo da se, mislim, naravno se vidimo ako je to potrebno za tebe i slično, ali sa tim komentarom, ja odmah promenim odnos i ne mogu. Odmah mislim, promenim se odnos prema tom sagovorniku i odmah je sve drugačije. A mnogo je teže kad je, recimo, novinarka mlađa, zaista. Ne samo novinarka i novinar isto, kad im se tako nešto kaže, oni su mlađi i onda kao da li to, da li u redu da sad oni tu nešto odgovore, šta će da im kažu urednici, pa šta ako ne bi trebalo... Da, zbog toga što je njihov sagovornik, na primjer, na nekoj funkciji. Tako je. I onda je tu taj malo strah, ali tu smo mi onda starije kolege da podržimo i da se... Da ih na neki način i branimo ako je to potrebno. Mada se tu dosta menja, zaista, u odnosu na neki period kada sam ja počinjala, sad potpuno nekako ove nove generacije, to sve ide drugačije. Da. Svi znaju u stvari kao koja su im prava. Da, i nove generacije čini mi se mnogo lakše se suprotstave, odgovore i to je baš, to je dobro. Onako su, taj prkos je možda nekako još jači kod njih, tako da to je... A društvene mreže i taj neki novi medijski prostor koji je sad otvoren od, što se tiče Facebooka, Instagrama i tako dalje, Twitter, pa komentari raznorazni nakon tekstova u medijima, pa naslovi, tabloidne priče i negde sad žene, radile smo neko istraživanje, koleginica Ana Veljković i ja u prošlom projektu, seksizam u medijima i generalno stanje ovde u Nišu i svi znaju šta znači seksizam i prepoznaju otprilike i u medijima, ali nekako niko ne može da utiče, ja ne znam, ta uređivačka politika kakva je. Eto sad, ovaj me iznervirao i idemo sad, tražimo mu, čupamo mu iz prošlosti stvari koje su potpuno nebitne. To nije samo u Srbiji, generalno ta žuta štampa, to je tako svuda. Ali nikako da se tu nešto promeni. Da, pa kažu da je taj prvi jedan ženski život koji je najugroženiji bio, to je slučaj Monike Levinske, koju smo, mislim, svi smo radili na fakultetu o tome da je, a i svima je to uopšte poznato, da je to prvi slučaj bio koji je bio, ono, je i sam u nekom intervju, nije očekivala da će to toliko da bukne zato što su tad mreže internetu, to je krenulo da radi, a sad je... Dakle, tad je postojao samo internet, ne društvene mreže, a sada su to baš velike, mnogo ljudi to čita, mnogo ljudi komentariše, mnogo je lako da sedimo iz fotelje i da komentarišemo tuđi život i sve to, a nekako isto i kod žena, kada recimo tabloidi nešto pišu i to sve, mnogo je, češće udaraju na privatnost žena nego na privatnost muškaraca, nisu. I čak, kao što svi znamo, ako govore o privatnosti muškaraca, onda je on super, on je to kao frajer, svi hoće, wow, super, ima mnogo devojaka i to sve. Kod žena to tako ne ide, to znamo, tako da to je baš je... i teško za žene koje su javne ličnosti i mislim da imaju još veću tu dozu odgovornosti. Baš iz tog straha od toga šta neko može da piše. Da izmisli, to nema veze sa istinom. A i sad je izgled negde u prvom planu. Da. Žene nekako ne žele ili ne vole što stare. Muškarci, makar glumci, ajde da se uhvatim te teme, show biznis, glumci, pevači, svetski, što su stari, to su kao... Kao vino stare, oni stari, muškarci kao vino stare, to je to, a žene katastrofa. Da, eto, imamo sliku Toma Cruise i one glumice iz Top Gun, to je stalno se to upoređuje, kao ona je propala, on je predivan, ona je... Mislim, to se stalno radi, baš taj fizički izgled, ja isto kada pričamo o seksizmu u medijima, uvek volim da navedem da niko nikada nije video sliku u kupaću nekog našeg kolege novinara. Ali smo zato videli sliku Žakline Tatalović koliko puta. Ta slika nije osporavala da je ona dobra novinarka, niti da je njen tekst loš, niti bilo šta, nego je ta slika govorila da li se ona ugojila ili nije. Pa kakve to veze ima, mislim, žena ne bavi se manekenstvom pa da to sad bude važno. Pa i da se bavi. Ali to je baš problematično. Pa da, i sad taj novi neki trend generalno u svetu jeste da... Videla sam Kate Winslet, Jamie Lee Curtis, na primer, Andy McDowell, one sada vode neku kampanju gde zaista stare izgledaju u skladu sa... Sara Jessica Parker. Da, u skladu sa godinama nekako... Jesi videla komentare žena na sve to? To je katastrofa. Muškarci ne komentarišu, oni verovatno ne znam da li čitaju te
komentariše, mislim da je skoro da, manje meri. Negde vezano nešto i za Natašu Ninković bilo, neka fotografija isto, ne znam kako je žena ispala tu, ali uglavnom su komentari bili katastrofa, pa eto, ona je mogla bar da se sredi, tako neke zaista neumisle. Ali isto u suprotnoj situaciji imamo naslov puca botoks na sve strane. Pa čekaj, što hoćete, hoćete da se volite botoks, ne volite botoks, samo se ovi... Usaglasite se, ljudi, stvarno nije. I sada je i teže nekako ženama na koju stranu da idu. Da li da se onako dostojanstveno stari ili da se obraća pažnja na taj spoljašnji izgled. Da. A to je uticaj opet ovih društvenih mreža, taj Instagram, taj Facebook, šta nam donosi. Pa ono, tih kako... filtera koje ne znamo, da, mislim, poznaje. Da. Kako se uključi taj Instagram, onda ono, bolje da se skloniš negde taj telefon, da ne gledaš, svi su lepi, odlično obučeni, svi vežbaju. Svi su restoranima, skupim stalno. Da, da. Moru. Kako mi živimo onda, pitaš se. Da. Da. Kao šta ja radim ovo. Šta ja radim ovo. Jeste, jeste. Ali meni je najgore to što, mislim da su žene mnogo veliki, veći neprijatelji nekad ženama nego Zame muškarci. Sebi. Stvarno, po tim komentarima i po tome, mislim i ovo kad sam radila, mnogo je bilo žena koje, eto, vi ste razmažene, ja sam imala tri porođaja, pa šta mi fali, ti si razmažena, da, šta ti hoćeš i slično. A muškarci koji brane ne svoje žene, nego tuđe, kao, trebalo bi da puste nas, da uđemo unutra, da budemo tu, kao, neka, kao neki vid podrške. Da. Što mislim da bi bilo bolje, ali s druge strane, prvo treba da se izborimo za to da žene budu stvarno ono, dostojanstveno ispoštovane unutra, eto tako mogu nekako da kažem. Ali da ženama pokažemo da ne budu neprijatelji jedna drugoj i da ne budu jao, ti si razmažena, ili nego da podrže tu ženu. Baš mi je krivo što je tebi tako bilo, meni je bilo mnogo dobro, želim ti sledeći put da ti bude mnogo bolje, ili to što ne izgledaš sad dobro, evo, sledeći put ćeš da, ne znam, da se bolje središ i slično. Mnogo smo jedna drugoj veliki neprijatelji. Ali to možda kreće od kuće, zato što su negde možda naše majke sasvim drugačije vaspitavane, i drugačije se to gledalo, zaista. Pa onda se i one priklanjuju možda tom nekom muškom svetu. I drže se tih nekih muških principa. Da. Ali, da učene da, da ćuti i trpe i onda, pa meni su moji tako rekli, ja... Bolje i onda, tako, nema veze. I je tako je lakše, mislim. Da, ali opet te žene su nama sada stvorile prostor da mi možemo da se borimo. One su patile i još ranije bile i ugnjetavane, imale različite probleme i morale da ostaju u kući i da se uvek podrazumevalo da moraju jedino i slučajno da imaju decu i da rađaju decu i da sede sa njima, ali su se one nekako i vaspitanjem svih nas učile su nas da to tako, da to mora da se menja, da dale tu neku i tihu podršku. Tako da zavisi, ima stvarno različitih slučajeva. Ono što bih samo htjela, ono što je Jovana radila i te tekstove kod ne radi, oni su toliko važni. Toliko su važni za svakog od nas. Pa to su sutra naša deca i da, mame i tate su roditelji. Da, pa, da. I ja sam očekivala recimo mnogo veću podršku njoj i tom, tim tekstovima i od strane, sad ja ne znam, ali od strane kolega i svih tih. Mnogo je hrabro da jedna žena u njenim godinama, da, kada će ona možda da ima još dece i sve to, ima malo dete, piše o tome tako hrabro. To svi izbegavamo i svi kao bismo hteli, ali kao... Ali sutra svi mi tamo treba da odemo u to porodilište, pa šta ako bude izuzetno hrabro. Tako da mislim da eto, i to, ako ništa drugo, mi kolegijalno u tom našem novinarskom svetu treba da podržimo koleginice koje se bave i takvim temama, kada već mi ne pišemo o tome. Da. Bravo, Jovana. Hvala tebi. Dobro. Nastavljaš serijal tih tekstova o akušerskom nasilju, da? Da, sigurno. Dok dok se situacija ne popravi, ja ne odustajem. Kažem samo, evo, nadam se će neko da vidi ovo što, o čemu smo pričala iz kliničkog centra, kogod. Možda i njihov PR, pošto je ona žena, možda da bude na našoj strani i da se ta situacija stvarno popravi. Da je shvate ozbiljno, pre svega. Znači, da nikom nije cilj bio, pre svega meni, pošto sam to sama radila, nikako mi nije bio cilj da se bilo ko prozove ili da izazove neke reakcije, osim reakcije da se ženama stvarno pruži podrška tamo i da stvarno se ono dostojanstveno ophode prema njima, ništa drugo. Pa da, i cilj ovoga jeste i da se podigne i svesti, da se priča malo o tim nekim temama kojima možda se ne priča svaki dan.
Da. Uglavnom su neke afirmativne priče ili su neke jako teške, loše i neka hronika ide iz Niša. Malo se priča, bar se meni tako čini, o tim nekim lošim pojavama, ali na koje svi možemo da utičemo i da se one poprave. Da, evo recimo mali primjer iz medija centra. Ja stvarno sam srećena, nije da sad hvalim medija centar, ali redakciju koja radim stvarno sve ovo što pričamo, poštujemo i taj rodno senzitivan jezik. Mi smo recimo nedavno napravili jedan interni dokument kojim upravo sve smo te stavke stavili, taj rodno senzitivan jezik da je obavezan u tekstovima. Tako da sutra kogod bude radi u medija centru koristit će taj jezik. I to su sve male stvari. Ali nema veze, i svaka mala stvar, svaki mali tekst, mala promjena pravi velike promjene. Ako svi se pravimo da se ništa oko nas ne dešava i eto, samo budemo tako, ma nema veze, može i gore, nećemo nigde da stignemo. Hvala vam puno što ste, što smo zajedno probile led u ovom serijalu emisija Svet na leđima žene. Kako vam izgleda taj naslov? Jel nije previše pretenciozan? Pretačan. Odličan. Pa svet jeste na leđima žene, jer od žene na kraju i sve počinje. Tako da mislim da je lepo i hvala što si nazvala i baš volimo što smo otvorile. To sam malo pre komentarisala da smo prve u podcastu, pa se... Eto, želimo ti da ih imaš još puno i da se o ovim temama sve više priča. Hvala puno. Hvala vam što ste bile danas gošće. Hvala ti. Bila je ovo prva emisija podcasta Svet na leđima žene. Hvala što ste bili sa nama. Zapratite naš kanal i vidimo se uskoro ponovo.